Radit će se u svim vrtićima, to jest već smo krenuli sa radovima. Kao što sam i najavila, polovinom juna smo krenuli prvo u vrtiću Zmaj. Menjali smo podove u celom objektu. Podovi su završeni tokom ovog vikenda prošlog. Počinjemo i sa menjanjem stolarije. Menjamo sva vrata i sve prozore u Zmaju. Inače, prošle godine smo krečili ceo vrtić i menjali krov, tako da taj vrtić biće ovako sređen dugoročno. Možda budu umeđu vremenu neke sitnice i tako dalje. Međutim, vrtić smo apsolutno sređujemo ovog leta. Radovi su nam krenuli i u vrtiću Bambi još prošle nedelje. Dograđivanje dve radne prostorije. Radovi traju do kraja jula. Mislim da ćemo i to da završimo u roku. Ovog meseca, polovinom jula, krećemo i sa radovima u vrtiću Lane, adaptacija celokupnog dvorišta i u vrtiću Lane i vrtić Bambi. Očekujem i to da završimo na vreme, s tim što krećemo sa radovima i u prvomajskom cvetu, početkom avgusta. Trenutno se radi na dokumentaciji, vidjet ćemo ko će to da radi, koja firma. Inače, dole se izgrađuju četiri radne sobe, sva kupatila na drugom spratu, igraonica od 100 kvadrata, nekih 400 kvadrata, možda čak i više, radnog prostora za našu decu. Umeđu vremenu postavit ćemo i dve nove kapije u prvomajskom cvetu i završavamo ogradu koju smo započeli prošle godine. I bit će prvomajski cvet celokupan ograđen. Inače, ogradu postavljamo i avgusta meseca u crven kapi. Prošle godine smo postavili novu kapiju, ove godine ograđujemo celokupno dvorište u crven kapi. Neven, imat ćemo i molerske radove u vrtiću Neven. Krečimo ceo vrtić, imat ćemo isto 800 kvadrata krečenja i u prvomajskom cvetu, samo mislim na donji sprat, i krečimo vrtić Lane. Apsolutno sve vrtiće finansira naš grad. Primera radi, vrtić Bambi, radovi iznose 4 miliona i 300 hiljada. Prvomajski cvet 18 miliona i 800, od toga 13 miliona i 700 je iz ministarstva Slavice Đukić Dejanović, gde smo i konkurisali sa našom opštinom, i 5 miliona i 100 za prvomajski cvet, mislim samo na građevinske radove iz našeg grada, a drugo sve. Primera radi, samo stolarija i podovi su preko milion dinara, isto finansira naša opština. Apsolutno sve radove naša opština. I ovog leta, kao i svakog prethodnog.